Kako je pas Maza promenio detinjstvo jednoj devojčici. Sofija je jedna izuzetno dobra, pametna i lepa devojčica koja nije svesna svojih kvaliteta. Imala je utisak da su druga deca bolja, pametnija i lepša od nje, pa je izbegavala druženje sa njima. Toliko se stidela kada bi joj neko dete prišlo da nije mogla ništa da kaže. Samo bi pocrvenela u licu i poželela da pobegne. Dani su prolazili, a ona je sve češće sedela i igrala igrice ili gledala crtaće na TV-u. Ni igračke joj više nisu bile zanimljive. Prijalo joj je samo da sedi i gleda u zabavne crtane filmove ili prelazi nivoe u igricama. Njeni roditelji su bili veoma zabrinuti. Znali su da nije dobro da njihova ćerka odrasta bez igre i bez prijatelja, ali nisu znali kako da joj pomognu. Sve što su do tada pokušali nije vredelo. Dugo su razmišljali i rešili da nabave psa. Nadali su se da će mala slatka kuca pomoći Sofiji da ima lepo i ispunjeno detinjstvo, jer je od svih životinja ona najviše volela pse. Dan Mazinog dolaska u porodicu će svima ostati u sećanju. Teško je rečima opisati sreću devojčice kada je ugledala svog psa. Od sreće je počela da plače, da grli i ljubi Mazu, pa roditelje, da skače, ma njenoj sreći nije bilo kraja. Sofija i Maza su se odmah uklopile i zavolele. Maza je skakutala, tačkarala i mahala repićem čim je devojčica u njenoj blizini, a Sofija nije mogla da joj odoli. Igrale su se i zabavljale po ceo dan, ali ne samo u stanu. Sofija je sama poželela i počela da izlazi napolje sa Mazom. Neverovatno kako su se lepo družili i igrale dok su napolju. Nije im bilo bitno sa čim se igraju. Maza je naučila da donese šta god joj Sofija baci, pa makar to bila i obična grančica, a kada bi u park došao neki pas, Maza je veselo trčala do njega i pozivala ga na igru. Pored pasa, Maza je lako i veselo prilazila i nepoznatim ljudima i deci i tako privlačila pažnju na sebe, a i na Sofiju. Niko nije mogao da odoli druženju sa tako veselim i dragim psom. Toliko su bile vesele i interesantne da su im i druga deca prilazila i igrala se sa njima, ali Sofija se više nije stidela. Nije imala potrebu da pobegne, već je uživala u druženju kako sa decom, tako i sa psima. Nije bila svesna koliko je prijatelja stekla za tako kratko vreme. Sofija i Maza su najviše volele da se igraju sa Nikolinom i njenim psom po imenu Toto. Sasvim spontano Sofija je stekla najbolju drugaricu, a Maza najboljeg prijatelja. Bili su tako reći nerazdvojni. Ni loše vreme nije moglo da im poremeti druženje, jer su dane kad ne mogu da se igraju napolju provodili zajedno u stanu. Maza je Sofiju naučila kako se sklapaju prijateljstva i kako nema potrebe da bude nesigurna u sebe. A Sofija je nju svakodnevno učila po neku novu komandu, trik ili veštinu. Nastavile su srećno da odrastaju sa prijateljima koje su stekle.